izdata je naredba da u skladu sa vanrednim stanjem postoji uvođenje radne obaveze i zaposleni je dužan da po naredbi direktori radi i u drugoj zdravstvenoj ustanovi, čak i van područja regiona, tako da su mnogi bili upućeni u klinički centar Niš, koji je bio specijalna COVID bolnica. Za sve vreme koje rade imaju pravo na punu platu, na sve dodatke na platu i naravno na putne troškove, ali ne na putne troškove od mesta svog stanovanja do mesta rada ako su radili u Pirotu, već do mesta gde ih je poslodavac poslao, znači od Pirota do Niša. Poslodavac je u obavezi da im isplati putne troškove do radnog mesta gde ih je poslao da radi. E sad, ne držite me za reč, ali koliko sam ja razumeo, većina pirotskih lekara je dobrovoljno na poziv profesora Jankovića iz kliničkog centra, odnosno iz bolnice, su otišli na ispomoć, što je, ja bih rekao, dimenzija više sa onaj ljudske strane. Pazite, da bi neko mogao da radi u drugoj ustanovi, neophodno je bilo da poslodavac donese odluku da se raspoređuje za rad kod drugog poslodavca u skladu sa naredbom koju je dao ministar zdravlja. Nije u redu da neko samo inicijativno, recimo ja radim u Prokuplju, idem da radim u Beograd. Znači mora poslodavac donese odluku koji su to zaposleni u skladu sa potrebama poslodavca i vanrednom situacijom, koji zaposleni se raspoređuju na rad kod drugog poslodavca u drugo mesto rada i u takvim slučajima je u obavezi da im nadoknadi sve troškove. E, to sam hteo da vas pitam. Shodno toj odluci, koliko ja mogu logički da zaključim, on je tom odlukom sebe obavezao na sve naknade koje dolaze. Je li tako? Da, sve je u obavezi poslodavac da isplati radnicima. Ako ih poslao da rade u Nišu, onda je obavezan da im isplati putne troškove od mesta njihovog stanovanja do radnog mesta u Nišu. E sad, recimo naši anesteziolozi su na kraju meseca u odnosu na kolege iz Niša i drugih gradova primili manje u odnosu na njih, jer je, koliko sam razumeo, odluka direktora bila takva. Uskratio ih je, ne znam po kom osnovu, za nekih 30 do 40.000 dinara. Ne bih mogao da dam tačan komentar, jer nemam precizne podatke o tome. Za vreme ovoga, svi zaposleni ovog stanja, znači, svi zaposleni imaju pravo na punu platu za svoje radno vreme, imaju pravo na dodatke na platu ukoliko su imali prekovremeni, noćni, nedeljni ili praznični rad. Umeđu vremenu je stupila na snagu odluka vlade Srbije u uvećanju osnovne zarade od 10%. Znači, imaju pravo i na to. Mi smo potpisali aneks kolektivnog ugovora sa Ministarstvom zdravlja ukoliko su bili na bolovanju. Bolovanje nije 65%, već za one koji su se zarazili COVID-om na svom radnom mestu imaju naknadu bolovanja u iznosu od 100% i nadam se da ćemo ovih dana potpisati još jedan aneks kolektivnog ugovora, da i za to vreme imaju bolovanje, imaju pravo na uvećanje osnovne plate za 10%. Znači, oni koji su bili na bolovanju zbog COVID-a primit će istu platu kao i oni koji su radili kao beri. Dakle, u prevodu oni koji su bili u izolaciji tih dana 24, 48, ne znam koliko. Dakle, izolacija se tretira kao bolovanje i primit će se 100%, je li tako? Da. Primit će 100% ukoliko su na izolaciji bili zato što su se zarazili na svom radnom mestu. Međutim, ako je to bilo na nekom turističkom putovanju, onda će imati 65% naknade.